Neće biti nikakve čistke u SNS-u. Mafija ne čisti samu sebe. Ako vidite ovaj slučaj do sada, znači uhapšeni su, ne znam, 20-ak, oni kažu, kriminalaca, a Vučić kaže gospodin Belivuk. Eto, uhapšen je gospodin Belivuk, po rečima ovoga Vučića i ne znam koliko njegovih saradnika. Iz policije do sada uhapšeno dvojica, ja mislim, koji su radili na uviđaju. Uhapšen je Milačić, koji je osuđen za 8 meseci na nogice, ali uopšte nije uhapšen po pitanju ovoga. I uhapšen je Papić, koji je takođe, koliko sam ja razumeo, uhapšen zbog toga što je naredio da se vrati auto nekome ili tako nešto. Znači, ovde se pokušava da se veza politike i mafije sakrije, pokrije i da se ne ide dalje od tih, da kažem, nižih činovnika u policiji. Ima li tužilaštvo odrešene ruke da proširi istragu i na političare? Pa nema tužilaštva u Srbiji, nema pravosuđa. Ono je političko da se mi... Ovde je jedan čovek i sudija i tužilac i on zatvara, on pušta, on sve, on oslobađa krivice i tako dalje. Tako da govoriti o tome je bespredmetno. Znači, ovde se to sve kroz medije rešava. U mediji sude ovde. Oni već donose presude i ko će koliko da dobije, ko je koliko dobio i tako dalje. On sam svojim nekim podacima koje iznosi, on ugrožava proces suđenja. I olakšava njima da sudradan, svaki normalan advokat će moći da ih odbrani. Ali, opet vam kažem, suština je da oni pokažu da oni nemaju veze sa tim. Neće se oni između sebe obračunavati. Ništa neće faliti ni Neši Stefanoviću, ni Dijani Hrkalović. Kokezu, koliko ja vidim sada, njega optužuju za carinu i za kriminal vezano oko carine, gde sad govore o 600 miliona, tako da je Đilas već pao... na drugo mesto. Pa na drugo, evo sad ga optužuju za 5 miliona. Od 620, a sad imamo Kokezu sa 600 miliona i tako da. Tako da je sve će se uraditi da se pokaže da on nema veze sa Belivukom. A suština jeste da on i tekako ima veze sa Belivukom, da su oni tu organizaciju napravili. I ja sam to i rekao, on je odgovoran za svako ono ubistvo koje se još nije ni dokazalo. Mi imamo ljude koji su nestali, ali mi nemamo dokaze još uvek. To što su oni pokazivali sramotno one fotografije, ne poštujući ni volju porodica, ne poštujući ni dostojanstvo i mrtvog čoveka, to je nešto što nije zabeleženo. To je nešto što pokazuje kakva je ovo vlast i na šta su sve oni spremni, ne bi li sebe opravdali, ne bi li to sve prebacili. Ja vam kažem kako ide, ispašće da je u stvari opozicija organizovala Belivuka i da on radio za opoziciju. Oni već negdje najavljaju od onoga, kako se ono zove, Bakarec ili ne znam, neko od njih je već to i govorio. Tako da, to je to. Nema, mafija neće između sebe da se, mora da neko će morati da strada niži u tom rangu, ali u političkom smislu, ja mislim da oni ne smeju da se, što ne znači da nema među njima trvenja. Ima samo iz razloga ne ideoloških, nego u podeli plena. To je razbojnička banda koja je pljačkala Srbiju i sada deli plen. I sad se tu svađaju oko toga. Tako je, tako.